Перша част телевизийного магазина буде пошвецена парламентарним виберанком. Увербаше отримана ретроспективна вистава роботок Силвестера Макаја, на ktorej представена и ово дугорочна дијалност. Зазначели сме и co за тоту театралну сезону у Новим Саде пририхтуе Звонимир Павлович. Очим слово у новej knjiški Mirka Hornjaka z Ruskog Kerestúra i kto tvori nove rukovodstvo sportskog društva Rusin doznace u njedzeljovej emisiji. Televizijni magazin na njedzelju na 20 hodin.